dan, sinko. Šta je babo jedna stara? Ti meni uvijek ćeš dobar dan, sinko. Ajde, beži bre tamo. Doviđenja. Šta bre? Beži bre tamo, šuš da ti ja dam 2 eura da kupiš da jedeš, si ti normalan? Ti si meni došao ovdje da prosiš, pa jesi ti normalan? Da ti ja dajem, ko si ti da ja tebi dajem bre? Ko si ti? Šta je ovo ljudi? Ova baba se pita sa mnom, traži pomoć, prije neki dan deda traži neke kese tamo da mu pomognem da ponese do kuće, pa ja neću nikog da poštujem, mene ne interesuje bre, ja poštujem sebe, ni svoju porodicu znači ne poštujem, ja poštujem sebe uvažavam, sebe uzdižem na veći nivo, sebe považavam i doviđenja, prijatno.